Broj obolelih od korone raste. Rusija beleži novi crni rekord kada je reč o broju umrlih. Francuska je produžila važenje zdravstvenih propusnica do kraja jula sledeće godine. Nevakcinisanima u Austriji preti zatvaranje. I to ako se situacija u jedinicama intenzivne nege bude pogoršavala. Kakva je situacija u Kanadi? Zašto misli da su nevakcinisani fabrike novih sojeva virusa? Ko je taj koji u javnosti od lekara uopšte treba da govori o vakcini protiv korone i zašto je treba primiti? Kada ćemo videti leđa ovoj pandemiji? U gostima ovoga jutra profesor dr. Boris Šakić, neuroimunolog i biolog sa Univerziteta McMaster u Hamiltonu. On je gost Uranka. Dobro jutro, dobrodošli. Izvolite i mnogo vam hvala što ste došli u Uranak. Nema na čemu. Recite vi meni kako ste vi stigli iz Kanade do Beograda? Koje ste sve procedure morali da prođete? Ili je lakše doći u Beograd nego vratiti se u Kanadu? Jovana, PCR test u svakoj apoteci koji se zakaže unapred, dobija se taj papir, uzi se avion bez problema. Dobro, a kad se budete vraćali kući? A sad su Kanađani izdali pre neki dan dokument koji ima taj QR kod koji se skenira na aerodromu i koji pokazuje da ste vakcinisani i time se ulazi nazad u zemlju bez problema. E pa dobro, znači nećete imati problema. Nikakvih. Dobro, a vi ste vakcinisani kojom vakcinom? Prvo sam imao COVID prošle godine u Beogradu, 10 dana, blaga forma. Dobro. Veoma lako podneo i kad sam se vraćao za Kanadu, uzeo sam PCR test ovde na Batutu, institutu. Međutim, imao sam šansu možda jedan dan kasnije uzem vakcinu, ali nije bilo vremena. Hteo sam da uzem vakcinu našu. Bio sam presrećen da moja zemlja prva nudi 4 vakcine, kao ni jedna druga u Evropi i u svetu, tako brzo. Međutim, išao je avion sledeći dan za Toronto, tako da sam primio vakcinu tek u aprilu, prvu, i to Pfizerovu u Kanadi. I veliki broj stanovništva je bio veoma razočaran kanadskom vladom što je tako sporo nabavljao vakcine. Ali oni imaju jedan jako interesantan metod. Ono što je bilo vakcina, dali su prvo zdravstvenim radnicima koji sledeće vakcinišu, vojnicima, ljudima koji su u javnom sektoru. Tako je bilo i ovde, sećate se. Tako je. E onda kad je došao novi kontingent vakcina iz Amerike, tamo negde u martu, onda su prvo počeli od najstarijih stanovnika Kanade, preko 80, pa onda posle dve nedelje oni koji su od 70, pa onda oni od 60 i tako dalje. Dok nisu došle vakcine u maju i junu u većim količinama, onda sam posle primio negde u julu mesecu, primio sam Modernu. Kao treću dozu? Kao druga vakcina. A kao drugu dozu? Da, drugu dozu, znači mešane vakcine. A u stvari vi ste, Kanađani su uradili to da vakcinišu što više ljudi sa prvom dozom, jel? Tako je. Znači, nije bilo ono ko hoće, nego onaj koji je starosno zreo ili adekvatan. Znači, nisam mogao u mojim godinama da uzem vakcinu onima koji imaju 80 godina. Tako su dali prijatelji oni koji su najstariji pa išli prema mlađim generacijama. Dobro, i kako funkcioniše taj QR kod, sad što ga pominjete, na aerodromima širom sveta, zato što taj naš QR kod, verovali ili ne, mi nemamo taj sporazum, radi se na tome, sa evropskim zemljama i vi taj QR kod koji imate na zelenom sertifikatu, on se ne čita u evropskim zemljama ili u nekim drugim zemljama i vi u stvari niste u mogućnosti, diskriminisani ste, je li tako, bez obzira na to što ste vakcinisani, da idete u neke zemlje. A da vam ne pričamo o kineskoj vakcini, da vam ne pričamo o Sputniku i tako dalje. To je stvar čiste politike, znate. Ja mislim, taj tenzija između Zapada i Istoka postoji i to se sprovodilo čak na nivou čak i tih vakcina. Svaka vakcina je bolja nego biti nevakcinisan. Svaka vakcina, pa čak i ona kineska od 50%, da kažemo, je bolja nego biti nevakcinisan. Što ste tako rekli, ona kineska od 50%? Pa imaju Sinovac i Sinopharm. Jedna od njih je pokazala, navodno, da ima efikasnost 50%. To je Sinovac. Sinovac, recimo. Jeste, a ova Sinopharm, što je kod nas, je bolja. 70 i nešto oko 80. Mislim, kakve to veze ima? Pre svega, ono što hoću da kažem gledalcima, vas vakcina ne štiti od virusa. Ne vakcina, nego vaš imunski sistem. Vama je vakcina samo jedna vrsta stimulusa da vaša bela krvna zrnca odrade posao i da vas zaštite antitela koje ste stvorili. Znači, vakcina nije ono što vas štiti, nego vaš imunski sistem koji je kodiran na hromozomu 6 sa HLA kompleksom gena koji vam daju vaš fingerprint, znači ko ste vi kao osoba u svetu imunologije. Ajde sad čekajte, pa sad mi je ovo interesantno, niko nam tako nije objasnio. Apsolutno. Dakle, ajmo polako iz početka. Ajmo iz početka. Šta radi
vakcina? I da li je važno... Da li je važno da li je vakcina RNK ili je stara i tako dalje? Ajde, sve ću znači sve mi objasnite i razložite. Ili imamo dovoljno vremena? Imamo koliko hoćete vremena. Odlično, evo ovako. Znači, kada vi dobijete vakcinu, vi ste dobili... Koju, ili... bilo koju. Recimo, imaju dve vrste vakcina, koja znači kodira jedan deo virusa, recimo onaj spike protein. Dobro. Znači, ona mala nogica koja se kači na ćeliju domaćina. To se zove spike protein. Dobro. I znači, Pfizer i Moderna i Johnson & Johnson su napravili znači, takvu vrstu vakcine koja nosi u sebi malu količinu informacije DNK, odnosno mRNK, o tom spajku, ubacuje u malu nanopartiklu, to je znači mala kapica lipida, koja lako ulazi u vaše telo. Zašto je dobra? Zbog toga što je jeftina i što ne traži nikakvu prezervaciju, znači u nekim hemikalijama. A šta ona radi u mom telu? Znači, ona kad je došla u vaše telo, ona se veoma lako unosi u vašu ćeliju belokrvno zrnce, koje sad tu informaciju interpretira u takozvanim ribozomima. Znači, tu je mRNK, osnovna biologija, tu je ribozom i sad on pravi, to naša ćelija pravi, taj deo proteina, taj spike, i izbacuje na površinu ćelije. Dolaze druge ćelije imunske i one njega vide i prave antitela na taj, da kažemo, protein koji je samo se odnosi na spike. Kinezi prave drugačiju vakcinu. Ona koja je za ceo, znači, virus, znači, klasičnim putem si virus ili temperaturom ili hemikalijama neki način umrtvi i ceo se unosi u telo. Znači, telo sad pravi memoriju ne samo na spike protein, nego na sve proteine koje čine, znači, omotač virusa. Zato sam ja rekao, mislim, Kina je bila fantastična što mi je dala prva uputstva kako s time da se borimo. Ja sam bio zapanjen kako se to nije, mislim, pratilo taj njihov savjet i ta njihova pomoć. Opet će treći politika. Pa ne znam zbog čega, mislim. Ali zašto onda nestaju ta antitela? Zbog toga što ako nema novog izazova tog vašeg tela s nekim virusom, znači zašto onda to cirkuliše ako to više nije potrebno? On ga izbacuje normalno. To je protein koji više nije potreban. Ali ostaju ćelije memorijske, takozvane T i B ćelije, koje na taj način imaju memoriju da ste bili izloženi virusu i kad se on ponovo pojavi u vašem telu, oni ponovo prave antitela. Tako da nivo antitela nije najbolji pokazatelj koliko to zaista imamo imunost prema nekom virusu. Razumem. I u stvari ta imunost, kako vi kažete, ona pada vremenom i vi zato treba, odnosno mi zato treba primimo booster dozu, treću dozu, pa će biti neophodno da primimo i četvrto ili ne? Pa Jovana, kad smo bili deca, smo mi primili muškarci 3 BCG vakcine, aman. Kad smo rođeni, kad smo pošli u školu i kad smo pošli u vojsku. I kad u vojsku smo odledimo kamenjima, tako smo bili zdravi, mislim, ti vojnici, jer trebaju 3 booster doze da se dignu antitela, da se one ćelije koje su memorijske... Znam, ali prošle su godine. Nema veze, ćelije ostaju. Da. Znači, nije važno... A ovdje primamo booster dozu posle 6 meseca. Pa, znate kako, oni još uvijek ne znaju koliko te ćelije imaju životni vek. Pa vam daju posle 6 meseci misleći da one možda traju relativno kratko. Ali kao što se naši, mislim, barem moja majka se vakcinisala svake godine protiv virusa gripa, tako ćemo morati imati možda sljedeći 10-15 godina, uzimamo svakog proleća ili jesenis, nije važno, vakcinu protiv COVID-a. A dobro, ali ne može ništa da nam bude. Sad recimo ja primim 4 doze u godinu dana. Zašto? Ako idete u džim, da verujete mišljenje... Jel mogu da budem, kako se to kaže, da imam overdose antitela? Ne, ne može. Da vas pitam nešto. Ako hoćete idete u teretanu da nabijete mišiće, idete samo jedan puta? Idete više puta? Da. Znači, ta infekcija, taj virus, u stvari je vežba za naš imunski sistem da radi. Postoji jedna teorija u imunologiji koja se zove hygiene theory, teorija higijene. Oni smatraju, neki imunolozi, znači ja nisam imunolog, ja sam neuroimunolog koji gleda između mozga imunskog sistema i obratno. Ti imunolozi smatraju da ta hygiene theory govori o tome da veliki porast astme u našem društvu, alergija, nastaje jer živimo u strašno higijenskim uslovima. Znači da imunski sistem je dokon i on počinje prepoznaje sam svoje proteine kao strane, nastaju razne inflamacije, autoimunska oboljenja i tako dalje. Znači uvijek je potrebno da se on neki način vežba i neka vrsta, kažemo, vakcinacije ili izlaganja virusu više puta, apsolutno neće nam štetiti, to je sigurno. Dobro, znači šta treba da... Je li jasno sad sve? Meni je stvarno jasno za vakcinu, to mi je jasno. Jasno mi je i da treba da se boostujemo na nekoliko meseci. Tako je, tako je. Ali mi nije jasno kako je moguće da se zarazimo, da imamo temperaturu, da imamo lošu kliničku sliku
posle, recimo, 3 vakcine. Pa vidite, znači, ja opet vam kažem, vi ste dobili vakcinu. I kako mogu da zarazim, recimo, svoje dete? Ja sam se vakcinisala da ne bih zarazila nikoga i da ja ne bih završila u bolnici. Ali Jovana, ako ste primili vakcinu, niko ne garantuje kakva će biti vaša reakcija imunskih belih ćelija, imunskih kasnije posle toga. To niko ne garantuje. Vi ste samo dobili stimulus da ta reakcija pođe u vašem telu. Znači, u stvari, dobar imunski sistem je bukvalno lutrija u životu. Dobro, i kako sada, na osnovu čega vi tvrdite da su nevakcinisani, kako ste rekli, fabrike novih sojeva virusa? Da. Jer mi imamo situaciju gde sada se pojavio, je više stvarno, počelo je da me mrzi da pamtim. Te delta soj, te ovaj soj, sad imamo neki, kako nam se zove, taj super delta. AY42. Delta plus, evo sad bih kažem. Tako, delta plus AY4.2, zvanično naučnički. Šta je to? Znači, oznaka podvrsta virusa koji se zvao nekada delta, mislim, soj se zvao delta, sad je neki podsoj koji se zove AY4.2. I po čemu se razlikuje od delta? Znači, ima u nekom svom molekulu RNK neku modifikaciju koja ga razlikuje od delte. I opet kažu, zarazniji, lakše se prenosi. Nešto, kao 10% je zarazniji u Britaniji. Pa dobro, ali kažem, opet to ne treba da vas plaši. Ako imate antitela, ona će prepoznaju bilo kaju komponentu tog virusa, nećete završiti na respiratoru, nećete biti u bolnici, imaćete možda blagu kijavicu ili glavobolju i to je to. Neću ništa da ih. Pa jeste. Opet, znači, zavisi. Pa jel, ako se vakcinišemo protiv gripa, jel možemo da dobijemo grip? Pa opet kažem, to je samo stimulacija vaših belih krvnih zrnaca. Pa možete, sigurno. Znači kažem, ako je dobar imunski sistem, to vam je u životu najveća lutrija koju ste dobili. Dobro, i zar ne treba vremenom da svi ti podsojevi, novi sojevi, budu sve slabiji i slabiji? Pa, ali znate, ako postoji populacija koja je nevakcinisana, koja nikad nema nikakvu rezistenciju odbranu prema tom virusu, oni će, te njihove ćelije tih pacijenata, da budu jedna mala fabrika. Jer virus, da bi mogao da mutira, on treba živu ćeliju. On ne može mutira u vazduhu. On ulazi u organizam i tu, uz mašineriju domaćina, on počinje se razmnožava. A odakle nam je stigao taj Delta Plus? Pa, kažu Delta Plus trenutno u Engleskoj, u Britaniji. A kako to objašnjavate kad se oni vakcinišu u velikoj meri? Pa, pazite, oni su možda na neki način populacije koja je izolovana iz Evrope. Možda imaju neki svoj, da kažemo, i gusto naseljena na neki način. Veoma gusto naseljena. Prema tome, ono što bi, mislim, moj savjet je kao naučnika, ne kao lekara, kao naučnika, da pratimo šta rade ljudi koji su uspešni, a to su Kinezi. Mislim, bio sam u Kini 3 puta. Pa vakcinišu, ja? Oni vakcinišu i zatvaraju i tuku, rade sve što treba da spasu naciju. Pojedinac tamo nije tako važan kao na zapadu. Jer društvo mora da opstane, ne pojedinac. On jeste važan, ali društvo kao društvo mora da ide napred. Znam, ali onda kad kažete, profesore, da je važno ko govori o vakcinaciji, ko se oglašava, ko priča, pa onda ste malo, mislim, onda to sve pobija ova vaša prethodna izjava. O Kini se ne priča ni o čemu. Tamo se ljudi vakcinišu. Kako se ne priča? Vi imate policajce na ulici koji ima termokameru i vidi ljude koji imaju crveno lice na termokameri i kaže ti dođe se pregledaš, da imamo šta je s tom. Idu dronovi, lete oko vas i viču od ozgo stavite masku. Kako se ne priča, mislim, štampa je puna, samo uzmite šta. Naređenje. A zašto da ne u ovoj situaciji kad je važno zdravlje populacije? Pa jel vi vidite da su protesti, ne znam sad koliko ste pratili, ali vi imate sinoć protest ispred kuće doktora Kona. Pa to je strašno. Imate preksinoć protest ispred kuće profesora Tijodorovića. Evo, sad sam to saznao malo pre u vašoj emisiji. Pa jel i shvatate i nešto se nisu polomili ljudi da izađu njegovi saborci da ga brane. Možda će se to dešavati tokom današnjeg dana, ali hoću da vam kažem, to su ljudi koji se, jel tako, bore za nešto, s kojima se neko ne slaže, na što opet, jel tako, u ovom demokratskom društvu ima pravo. Ima pravo. Ali isto tako ne čini mi se baš da... Ali nema pravo da nas ugrožava. To je druga stvar. On ima svoje pravo da se javno izjasni, ali nema pravo da meni oduzme, recimo, mesto u bolnici ako mi je puklo slepo crevo. Nema pravo. Ako se pojavi jednog dana 500 pacijenata u hitnoj službi, umjesto 50, znači, vi oduzimate vreme lekarima i sestrama koje tamo rade, da bi nekome koji ima srčani udar ili mu je pukla sve pod crevo, pružili pomoć. To je ugrožavanje mene onda.
Pa dobro, jeste, sve ste to u pravu. Ali sad samo da se vratimo na sve mere. Ovo sad ja sam pustila, ponovo smo pustili kako to izgledalo sinoć. Mislim, što oni sve uzvikuju lekarima, to je nevratno. To su ljudi koji su protiv zatvaranja. To je tih 10% koje sam pričao juče na RTS-u. To je tih 10%. Da. Tih 10%. Na RTS-u ste pričali o ivermektinu. Pa, mislim, pričao sam o tom naučnom radu iz Nature-a koji je pokazao da u Engleskoj i Irskoj postoji apsolutno sličan broj pacijenata koji hoće se vakcinišu, znači, mislim, ljudi, hoću reći, 65%, 25% su oni neodlučni i 10% su oni koje nikako ne možete ubediti da treba da preduzmu neke mere zaštite za sebe i za druge. Jeste svet pozdravio sa tih 10% da ih nikad neće uveriti, a radi na ovih 90%? Pa, ili, mislim, 40 ili 30. Nama treba 25, znate, da se napravi 90%, znači, one kolektivne imunosti, to nam je potrebno. A za ovih 10, to je, znači, nemoguće ubediti, ili su ljudi koji imaju visoko mišljenje o sebi, koji nisu altruisti, ljudi koji misle da su, uglavnom su vezani za religiju, za konspirativne teorije i za ovaj... Nije to psihoza. Ja bih to nazvao psihoticizam. To je jedno stanje organizma, odnosno mozga, u kome čovjek smatra da je on Bogom dan, jedini, najvažniji na svetu. Ima puno psihijatrijskih simptoma koji su opisani. Jedan od njih je, recimo, Jeruzalem sindrom. Da čovjek koji je došao u Jerusalim smatra da je postao Isus Hristos. To je opisano u psihijatriji. Tako isto i u našem društvu. I svuda imamo 1% šizofrenije u našem društvu. I u svim društvima u cijelom sveta. Samo tih 1% su možda deo tih 10%. A šta je sa problem, ako se priča dosta, i prošle nedelje je bila i doktorka Sanja Škodrić ovde, koja je na čelu, ona je na čelu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. I dakle, ona je ta osoba koja u stvari se bavi nabavkom svih ovih modernih lekova. I ona kaže, žena, juče da je ivermektin zabranjen kod nas, da je to... Šta je sa to? Mislim, kakva je to do droga? Pa ne znam, ali ljudi idu u neke apoteke, to se rastvara, ja nisam ni znala da je to za životinje. Kao što je Trump predlagao da se guta sodom. Je li to na tom nivou, ta ivermektin? Pa pravite, ne znam, ja nisam lekar, mislim, čemu taj lek služi. Ali imate vakcine na svakom koraku, aman ljudi, mislim. Vakcinacija je jedini način se to spreči, ludilo. Pa, moj kum je jutro bio javio iz Novog Zelanda. Javio mi je ovako. Znate što je bio Novi Zeland? Bili su primer u svetu kako oni to kontrolišu strogim merama, prate one ko se zarazio, s kim je bio u kontaktu. Danas mi kaže, ovde je ludnica u Novom Zelandu. Kaže, svi smo zatvoreni. Kaže, ne može napustimo ne zemlju, nego grad u kome živimo. On živi u Oklandu. Ja kažem, kume, o čemu se radi? Pa kaže, postoji jedna grupa epidemiologa koji su stara škola, koji su smatrali da je dovoljno da se prate ti koji su zaraženi, da se od njih izoluju od ovih koji su zdravi i da će to da stane. Nisu uzeli vakcinaciju kao najefikasniju meru zaštite. E sad počinu se vakcinišu, sad kad je otišla kriva visoko gore. A zatvoreni godinu i po dana. Tako je. Znači, oni nisu uopšte došli na ideju ti koji su bili, mislim, ja kažem, dobro, u tom timu epidemiologa bio neki imunolog koji im je dao savjet. Kaže, ne, nije bilo. Samo epidemiolozi. Znači, to su ljudi koji su bavili više matematikom. Znači, treba imati tim stručnjaka. Pravo da vam kažem, ja sam đak Brane Jankovića pokojnog, kome je sin Srđan Janković. I to je jedina osoba koju ja iz Kanade pratim sa uživanjem kad priča. Zaista čovjek koji ima nešto da kaže što je tačno, naučno dokazano i korisno. Mislim, ne znam, ali dovoditi profesora ovog ili doktora ovog Nestorovića u emisije, to je zločin. A zašto? Pa zbog toga što ta dezinformacija očigledno stvara jedno takvo javno mnjenje. A što mislite da je dezinformacija? Pa ako taj čovjek nema argumente u rukama i da kaže ovo je naučni rad koji potvrđuje moju misao, moju izjavu. On kaže da on čita naučne radove, on čita studije. Može da čita i po tikim zabavnika, razumete? Mislim, to je druga stvar, ali ako ste vi stručnjak, vi taj rad morate razumjeti da zaista je kvalitetno. Papir trpi sve. A morate biti edukovani da taj papir razumete. Znači, onako je dečji pulmolog, on nema pravo da govori o molekularnoj biologiji, o recimo genetskom inženjeringu, imunologiji. Mislim, on može da kaže šta hoće, ali dovedite ljudi koji to zaista nešto više znaju. Ne može tako da se, mislim... Ne, pa dobro, razumem što vi hoćete da kažete s jedne strane, ali s druge strane, pa zar ne treba da čujemo i drugo mišljenje? Mislim, hoću da vam kažem, zašto ste vi sad, vi ste mi objasnili RNK, pa možda i to i nije tako. Stavim se, dajte mi onda argument za vaše mišljenje. Ja ću vam donesen tonu radova koji pričaju o tome da je vakcina korisna. Mislim, pa mi koji smo rođeni, kažemo, 50-60 godina, znamo da taj naš životni vek se produžio upravo zbog tih vakcina. Inače drugoga.
jedemo kao junk food i ostalo, ali živimo u proseku sad skoro 80 godina. To je veliki napredak. Zbog čega? Zbog higijene, zbog vakcina, zbog medicine. Neće zbog drugoga. Znači, uvek jedan stav koji se iznosi mora biti argumentovan i branjen jednim, znači, naučnim radom koji obuhvata veliku populaciju, veliki uzorak, da bi se to zaista moglo biti shvatiti kao naučna informacija. Recite mi, šta ćemo mi sa decom? To me interesuje. Zato što je dr. Fauci juče najavio da se očekuje da Američka agencija za hranu i lekovi odobri vakcinu proizvođača Pfizer za decu od 5 do 11 godina. Izrael je već naručio 6 miliona doza. Kinezi su najavili da počinju vakcinaciju dece od 3. godine čak Sinopharm vakcinom. I sad lako je bilo na sebi da sprovodimo istraživanje. Pa kad ste vi dali vakcinu kad ste se rodili, recite mi? Šta kad sam? Kad ste vi dali prvu vakcinu vašu u životu? Na rođenju, prvog dana. Tako je, znači protiv pertusisa, protiv, ne znam, polija i tako dalje. Znam, ali me niko nije pitao da odlučujem. A šta mi je falo sada što ste dobili vakcinu? Pa ne znam, ništa mi ne fali, ali prvo što me pitaju, pitaju me koju ću vakcinu. Pa me onda pitaju je li imam alergije. Pa posle alergije, kad kažem da nemam alergije, onda me pitaju da nisam trudna. Kad nisam ni trudna... Čim vas pitaju ili imate alergije, znači neko će zaključi ako imaš alergije, ne primaš vakcinu. Ako si trudan, ne primaš vakcinu. I sve je to bilo polako, tako se je kretalo polako, polako. Došli smo do toga da sami odlučujete koju ćete vakcinu da primite, da li ćete da je primite i kad ćete primite treću booster dozu. Vi znate stopu vakcinacije u našoj zemlji ovde? Tu je negde oko 50%. 52%, da. U Kanadi je 70% i mislim 3% danas bilo, plus onih 3% koji su primili samo jednu vakcinu. Dobro. Šta mislite, u čemu je razlika između nas i njih? U čemu? Što tamo nije bilo izbora kad smo dobili vakcinu. Niko nas nije pitao, hoćete 4 vakcine kao u Srbiji. Pa dobro, ali niste morali da se vakcinišete. Niste morali, ali onda, recimo, ako radite u zdravstvu, mislim, morali ste. U školstvu, morali ste. Obavezna vakcinacija za zdravstvo? Evo, sad, znači, do 30. oktobra, znači, zakon stupa na snagu. Ako ste u zdravstvenoj službi, vi morate biti vakcinisani, inače gubite posao. Gubite posao? Gubite posao, da. Otkaz? Otkaz, da. Evo, mislim, ja sam o tome pričao isto juče. Velika bolnica u Londonu, znači taj Health Science Hospital u Londonu, Ontario, je otpustila oko 84 ljudi koji su u bolnici radili, od toga 33 medicinske sestre gube posao. Jer bolnica kaže ovako, nama je više u interesu zdravlje pacijenata naših nego vaše mišljenje o vakcini. I tako, jednostavno. Pa čekajte, ali gde su tu ljudska prava? Znate šta, ja se potpuno slažem, ali to je mnogo dulja tema koju trenutno pričamo, demokratija u poređenju sa meritokratijom, kao što je u Kini. Znate šta je meritokratija? Šta? Znači, jedno društvo u kome osoba koja je dostigla neki nivo, da kažemo, znanja, umeća, sposobnosti, ima pravo da donosi neku važnu odluku. Ne bilo ko. Znači, ja sam vremenom sve više pristalica meritokratije, jer sam bio u Kini 3 puta i video šta je taj narod radi i pravi. I sve više zastupam tu ideju da jeste, ima pravo glasa svako, tako je bilo u našem samoupravljanju, kad smo mi bili mali, ali tako, i što čega je dovelo do rasula. Jer ne može o nečemu što je jako važno da bilo ko donosi odluku. Ali danas roditelj može da donese odluku da li će vakcinisati svoje dete bilo kojem vakcinu. E sad vidite ovako, imamo priče iz Kanade. Bračni par koji je razdvojen, imaju sina 14 godina koji ima astmu. Oni su razdvojeni, mali ide jednog dana kod majke, jednog dana kod oca. Pisali su u kanadskim novinama Globe and Mailu. Kaže, ko je sad u pravu? Majka ne da za vakcinaciju jer je dobila savjet svog porodičnog lekara da dete ne treba da primi vakcinu jer je navodno, eto, ima astmu. Otac kaže ne, ja se time ne slažem. Ja mislim da on treba biti vakcinisan. I ko je odlučio? Kanadski sud. Šta su odlučili? Da otac ima pravo da desloku jer njena lekarka nema stav koji je u saglasnosti sa Kanadskom medicinskom asocijacijom. I vakcinisano je dete? Tako je. Da. Znači... Da vam kažem, onda prosvećeni apsolutizam. Pa, znate šta, mislim, se razumemo, ako meni treba nečija pomoć, mehaničara, stavam je automobil, pa ja neću ići tamo možda kod farbara koji farba automobil, ću kod nekog koji zna kako da popravi svećice ili tako nešto. Pa znam, ali ćete mu stajati nad glavom.
Sigurno, kao što većina muškaraca u Srbiji radi. Stoji nad glavom i kaže, ne tu žicu, nego sad, zajde, pomeri, promeni. Idete kod stručnjaka. Znači, mi smo postali stručni za sve, pogotovo ne znam kako ste u Kanadi, mi u Srbiji se u sve razumemo, da vam kažem. Tamo se menja ulje kod čoveka koji zna da menja ulje. Mislim, možda bi znao i ja, ali on to radi savršeno dobro, on se plati i gotova priča. Ono što mi je jako interesantno, moja dobra drugar iz Kanade je u stvari Mladen Pavičić koji je bio gitarista Plavog orkestra i koji je divan je napravio primjer meni kad smo razgovali o vakcinaciji. Kaže, ti ideš sad u avion, ulaziš u avion i imaš trojicu ljudi koji stoje na avionu, jedan od njih je vozač tramvaja, jedan vozi brod, a drugi vozi putnike u avionu. I svi oni prevoze putnike. Kome ćeš ti reći da uđe u kabinu da te preveze preko okeana? A svi voze ljude, ali tako? Pa jeste tako. Pa jeste. Kome ćete reći ko treba da uđe u kabinu? Znači da uzme onaj pučicu aviona da poleti avion. Sve ste vi u pravu, samo evo pravo da vam kažem iskreno, ako budu uveli vakcinaciju dece, ne znam da li sam dovoljno hrabra. Pa mislim, oni imaju savršeno dobar imunski sistem koji nije oštećen našim, da kažemo, životom u kome živimo. Znači oni će najbolje da odreaguju. Na vakcinu? Tako je. A da li će se stvarno mutacijama virusa doći do toga da će korona biti virus, kao što pišu danas dnevne novine, plaše nas, koje ubija decu? Pa znate šta, sve je opasnije i opasnije u smislu da se lakše ljudi zaražuju. Ne mora znači biti smrtonosnije. Opet kažem, smrtonosnost zavisi od vaših belih krvnih zrnaca. Ali problem u svemu što je trenutno nastalo nije ta smrtnost koja je neko umro, ali je oduzeo mesto čoveku kome je puklo slepo crevo u hitnoj službi. Znači, nema jedne zemlje na svetu koja može da drži ovakav priliv pacijenata u hitnu službu. Ni jedne zemlje, čak i Amerika. Znači, preko 700.000 mrtvih. A pogledajte Kinu, koja ima 1,5 milijardu stanovnika, ima, ne znam, 7-8.000 pacijenata koji su umrli. Tako je. Pa mislim, ne treba nikakav drugi mozak i neki doktor ovaj i onaj, da uporedite, imate Worldometer, onaj web sajt. Tako je. Pogledajte cifre u Americi, cifre u Kini ili recimo u Vijetnamu ili Tajvanu, pa kažete ovako, šta ti li tamo rade to spreče, tako veliki broj mrtvih, a šta li recimo Amerikanci? Vakcini. I sve će vam biti jasno, mislim. Kinezi se vakciniš. Tako je. Mnogo vam hvala što ste došli. I zašto onda, mislim, opet ću, samo još jedno pitanje. Samo mi recite, zašto onda se ne kaže nek se vakcinišu protiv korone i bebe? Pošto imamo jednu bebu i troje maloletnika na respiratoru. Pa, znate šta, u početku je... Šta je problem? Šta se ispituje još? U početku su i najstariji bili najosjetljiviji, oni su najviše umirali, stari ljudi. Nije se primećivalo da deca koja su, znači, koja su pravila dobar imunski odgovor da završavaju na respiratoru. Ali svaki soj koji se stvara je sve opasniji i opasniji. Znači, ja mislim da oni treba da budu sastavni deo populacije, jer oni čak ako nisu bolesni, ako nemaju nikakvih simptoma, oni su vektori, oni prenose znači virus. Tako je. Dobro, razumem. Dobro. Eto. Sve u svemu iz Kine vam stiže sad da znate još samo jedna vez da je ptičiji grip u Kini mutirao, da imaju nagli porast zaraženih ptičijim gripom u ove godine i da su veoma zabrinuti stručnjaci. Njihovi poručuju da je prethodno cirkulišući soj mutirao i da je sad mnogo zarazniji za ljude. Ove godine su prijavili 21 slučaj infekcije H5N6 ptičije gripa u poređenju sa samo 5 prošle godine. Je li treba da nas to brine? Znate šta, mislim, njihova nauka, medicina je vrhunska, mislim, mnogo čemu. Oni imaju tako dobre mere da to lokalizuju, da ja se, mislim, ne znam. Oni su prvi javili da je nastao korona, ali naučni rad koji je publikovan od američkih naučnika pokazuje da su donori krvi, koji su volonteri dali krv u oktobru 2019. godine u Kaliforniji, kad su se vratili na njihovu krv i analizirali, oni su bili zaraženi koronom. Mogu da dam te naučni rad. Američki naučnici pokazuju da su ti volonteri bili zaraženi u novembru 2019. godine. Čekajte, odakle su došli? Znači, samo su Kinezi javili da postoji novi virus. Znači, oni su prije ga detektovali, ali on nije nastao u Kini. On je već bio u Kaliforniji par meseci ranije. Pa ja da vas odjavim i vi mi otvorite tako važno. Da. Pa znate kako, mislim, ako hoćete neko da vam nešto otvori oči, nađite pravu osobu koja će donese argumente, naučne radove. Gdje je nastala korona? Pa, ne zna se. Kažem, oni su bili zaraženi još u novembru 2019. Amerikanci koji nisu putovali u Kinu. Ne. Ali imaju populaciju kinesku jako veliku u Kaliforniji. Pa dobro, ali će vam onda reći, pa da, korona postoji kao virus godinama, jel?
Moguće, moguće, ali nije bila epidemija. Znači, bila je neko nizak nivo korone, ali znači ti pacijenti koji su dali krv su bili zaraženi. Dobro, i kada bi sad vas neki prijatelj pitao, pa daj mu objasni mi šta je to? Koja bi teorija prema vašem mišljenju mogla da pije vodu? Koja teorija? Pa ceo svet mutira, ceo svet se menja iz dana u dan. Pa bila je i pandemija španske groznice, pa smo preživjeli. Da je bila smrtnost 50%. Pa su neki umrli 50%, pola je preživjelo. Znači, čitava priča o vašem imunskom sistemu, kako vas brani, i od rakova, koji se stvaraju svo vreme u našem telu, i te imunske ćelije njih seku. Ali ne smo da koristimo? Pa, znate šta mislim? Da je, u stvari, u današnje vreme najveći, da kažemo, ubica je stres. Sad ste. Stres. Da vam kažem, šta god da mi ne valja, meni svi kažu stres. Znate šta, recimo spavanje, 8 sati sna je jako važno. I sve ono što je toksično u svom telu se, znači, kroz tu glimfatički sistem iz mozga čisti dok mi spavamo. Znači, 8 sati sna su stvarno važne da se dan, kako se treba, mislim, izdrži na nogama. 8 sati dnevno. Nije važno kada, ali 8 sati. Evo, kažu mi moji prijatelji iz režije, gotovi smo koji radimo jutarnji. Hvala vam mnogo na gostovanju i sve najbolje vam želim. Hvala što ste došli. Svako dobro, prijatno.